Не тако давно наше пчеларство је важило за хоби коме су се људи посвећивали након одласка у пензију. Данас се о пчеларству говори и размишља на потпуно другачији начин. Успјешно се кренуло у изграду легислативе која регулише ову област. Заинтересовали смо велики број младих људи да се почну бавити пчеларством. Кроз мјеру агробуџета младом пчелару заједно са овом годином преко 250 младих људи добило је по 3 пчелиње заједнице. Također, кроз мјере подршке Министарства пољопривреде, велики број пчелара је осавременио своју производњу и проширио капацитете. Значајно се ради на едукацији пчелара кроз бројна предавања и организовање студијских посјета. Оно што је посебно важно и што ће представљати кључни замајац развоја црногорског пчеларства јесте Кућа меда. Кућа меда представља доказ успјешно реализоване идеје, пројекат у који вјерујемо и са којим ћемо, надам се, остварити велики напредак. Још једном желим да испред Савеза пчеларских организација Црне Горе, а уједно испред свих пчелара изразим велику захвалност на досадашњој подршци и разумијевању Министарства пољопривреде и руралног развоја. Задоволјан сам што сте у Савезу пчелара препознали партнера за сарадњу, а ми ћемо се и даље трудити да оправдамо повјерење тако што ћемо наставити да и даље напређујемо овај сектор пољопривреде. Pozivam sugrađane da dođu na trg, degustiraju naš prelijepi crnogorski med i ostale pčeline proizvode i uvjere se u njihov kvalitet. U želji da svaka sljedeća manifestacija Podgorički dani meda bude bogatija i sadržajnija, sve vas još jednom pozdravljam.